Ceca, pevka, ki je na balkanski turbo-folk sceni prisotna že več kot 25 let. Slovenijo se vedno znova vrača, saj ima pri nas ogromno svojih oboževalcev. K nam pa prihaja tudi v prostem času. Mir, ko je bruža ova zemlja in zelenilo. Nekako, svi imaju toplu, mirnu energiju, pozitivnu, svi su nasmijani. Ali isto tako znam da Slovenci obožavaju Beograd i Srbiju i oni su naši omiljeni gosti. Pogotovo kad ja držim koncerte, znam da dolaze masovno. Ni pa samo pevska karijera tisto, po čemer je Ceca znana. Pod drobnogledom je tudi njeno privatno življenje. Kot vdova zelo glasnega vojskovodje Željka Ražnatoviča Arkana se z bremenom, ki ga nosi po njegovi smrti, uspešno spopada. Svako treba da stoji dostojanstveno iza svog izbora. Ja se nekaj ne zbog čega u životu. Sve što sam uradila, smatrala sam da radim dobro. Čovjek se uči na greškama, sve je to život. Ali u svakom slučaju mislim da nosim i teret slave na jedan lep i dostojanstven način, tako i neke privatne stvari. Danes je mama dveh najstnikov, ki na prvo mesto postavljata šolanje. Oni su samo koji svi ostali tinejdžeri i ja želim da oni imaju najobičnije djetinstvo, jer ga svako dete zaslužuje. Anastasija upisuje psihologiju, šta će Veljko da studira? Vrlo, vrlo verovatno i on psihologiju, ako se ne odloči za nešto drugo. V najstniških letih pa je Ceca vso svojo energijo posvetila samo pevski karijeri. Zato što niste završili fakultet? Jeste. Kada sam bila u njihovim godinama, mislila sam da je sve drugo preče, a i karijera mi je krenula vrtoglavim. Česar v življenju ne obžaluje, je pozitivna in živi v ljubezni, ki jo čuti od svojih fanov. Zase pravi, da je... Ja sem dobro garažiran oldtimer. Šalim se. Pa ne znam, da vam kažem nešto. Ja se osjećam dobro. Zadovoljna sam svojim životom, imam zdravu porodicu, imam mnogobrojnu publiku, bavim se poslom koji obožavam i smatram da se bavim najljepšim poslom na svetu, a to je dovoljno da blistam. Ob njenih pesmih pa je žarela tudi publika, ki je znala vsa besedila na pamet.